Enormno visoke temperature kao i uvek dovode do povećanja potrošnje vode, koje se u večernjim i jutarnjim časovima kreće i do 90%, kaže zamenik direktora vodovoda Božidar Đorđević. Kada potrošnja poraste nekih 50-60%, normalno je da pada pritisak u toj mreži. Posle toga, kada posle, hajde da kažem, ta potrošnja traje negde od 19 do 23, otprilike tako nešto, i ujutru od 5 pa do 9. Posle toga se stabilizuje potrošnja, ali onda dolazi do naglog skoka pritiska, što kod naših azbest cementnih cevi koje su izuzetno krte, dovodi do pucanja. Evo, mi smo imali juče problem u centru grada, centar grada nije imao vodu zbog toga što je došlo do havarije u ulici Vule Antića. Danas imamo na nekoliko mesta u gradu. Voda ima dovoljno i nama ide u korist veća potrošnja. Problem je samo neracionalno korišćenje vode, ističe Đorđević. Tako da neki ljudi ostanu bez vode po nekoliko sati, a oni građani koji troše mnogo vodu, kroz mesec dana će doći da stavljaju primedbe na visinu računa. U vodovodu se razmišljaju o uvođenju neke vrste blok tarife koja bi upravo trebalo da ograniči sve one koji neracionalno troše vodu. Nije problem zalivanje cveća, problem je navodnjavanje bašti i njiva, objašnjavaju u vodovodu.